I narode da se ja malo javim. Nisam se javljao nekad od januara kad sam pravio onu šupicu u Ljubljani. Uleti mi mušica u nos. Uglavnom, evo me Valjkovićima. Radimo nešto u šljiviku, a to je kupimo sijeno. Dole isto Irfan ima i oni kupe. Mi ovdje pravimo uredove pa ćemo i mi kupiti. Ako ne večeras, onda sutra. Uglavnom, danas je, koji je datum? 4. juni. Pravo ljetno vrijeme. 30 stepeni bilo. Evo dole isto i Mrki. I on balira. Izgleda da im se nešto pokvarilo. To nije dobro. Ima ovdje neka 3 duluma. To se sve mora pokupiti. Da vidimo će li biti šljiva. Biće, ali neko prošle godine. Ali dobro. Da vidimo Irfana dole što radi. Da li mu je baš drago raditi ovo? Morat ću ga pitati večeras. I da malo snimim ovaj dio sela. Kad god snimamo Aljkovića, nikad nismo ovo vamo snimali, skroz slabo. Znači ovaj dio je vamo Edina kuća, Feridina. I put tamo prema Prokopu. Evo vidimo i dole ima Ferdo. I on nešto radi. Skinuo je majicu, znači da mu je vuna. Ovo su vamo Andrijići, nekad bili, sad su zarasli. Gore sa Stojanović isto zarasli. Nekad su vamo bili pašnjaci, a evo sada šuma. Ima i vukova. Prošle godine je bilo. Tamo su Stojanovići. Malo ima neka ledina, vidi se. A mi smo ovdje u Kolačuši. Balirka dolazi sutra. Tako smo se dogovorili. Nestalo mu je špagi. Sad idemo kući pa sutra dolazimo da kupimo. Da baliramo. Evo nas, idemo sad gore prema Gaju.
10 sati navečer. Mjesečina. Nadam se da neće past kiša, da nam ne bi sijeno pokislo. I evo, vrijeme nas je poslužilo, nije padala kiša. Ni preko noći, ni danas. Čekamo traktor, uskoro će doći. Da ovo začas pošeperamo. I evo ga, počeli smo. Tu je Jasko došao da balira. Biće neki 50 bala, ja mislim. Otprilike. Jesam ja. Boga mi buna. Jesam, imaš i malo. Koliko će biti bala? Jel? Au, ja rekao 50. Još 5 minuta je gotovo. Ali ima zato vozit kući 3 ture. I ostalo nam je još 2 ture da odvučemo kući. Ovo sve da poberemo što ima. I to je to. Sve pokupljeno, vrijeme nas je poslužilo i vidimo se u nekom drugom videu.